Ostoja je bolestan. Samo polako. Apsiha! O, Ružo! Nisam ja, Zekane. Mislila sam da si ti. Nisam bio ja! Ali ako nisi ti tako glasno kinuo, ko je onda? Ne znam, ali bolje da se ne ponovi. O, ne. Opet ću jako da kinem. Dobro si ostoja. Umorne oči, crven nos. Dragi moj ostoja, ti si prehlađen. O ne, žao mi je zbog toga ostoja. Ne, dobro sam. Samo me malo... Golica nos, to je sve. Golica te? Nikad nisam čula ništa glasnije. Ovako! Čiha! Opet! Mislim da ostoji to ne prija, medvediću. Opet! Tako se ne razgovara s velikim bolesnim starim drvetom. O, medvediću! Vrati se! Medvediću. Sigurna sam da si se prehladio. Oprostite. Ovo je poslednja kocka. O ne, brišite. Sad je bolje. Dalje od bolesnog ostoje. Ostoja Kija? Zašto? Tamo je opasno. I ovde je opasno. Žirovi su potpuno poblesavili. Pobrinuću se za to. Žirići, uozbiljite se. Gotovo. Eto vidite. Lako je kad znaš kako. Hvala ti, Plavko. Dobro, malo si čistiji, medvediću. Da, ali meni se čini da je i dalje pobalo. Smrdljiv. O, čekate ribanje, mladiću. Ne! Možda mogu da ga poprskam parfemom koji sam napravila. Lepo. Ja sam ga napravila i sama ga koristim. Bljak! Ne približavajte se! Ostoja, neverovatno snažno Kija! Upravu je, tako nešto nikada niste čuli. Hej, opet! Zar je to kijanje toliko opasno? Upravo ćete da saznate. Oprostite! Opet! Rekao bih da je situacija veoma ozbiljna. Ostoji je potrebna naša pomoć. Hajdemo. Zdravo, Bane. Zmaj ti je na zemlji. Znam, Zekane. Nema vetra. Možda možemo da ti pomognemo. Kako? Ne možeš da stvoriš vetar. Ja ne, ali neko drugi može. Ej! Moje! Znam da je teško. Treba da kontrolišeš kijanje ostoja. Trudim se, Plavka, ali dešava se kad se najmanje očekuje. Ne, drugari, čuvajte se! Pazite se! Hej! Hvala, ostoja! Ja! O,
ti ostaja? O, misliš siroti mi? Na tebe je red, medvidiću. Drži se. Oprosti, Stano. Stano, jesi li dobro? Mislim da jesam. Hajde da vidimo da li su ostali dobro. Zekane, Eno i Baneta, i Medonje, i... Gde je Medvedić? Malo čas je bio ovde. Ljubi! Drži se! Medvediću! Ostoja ga je oduvao kijanjem! Bane, idi po autić. Zekane, brzo! Krenimo za zmajem! Ne vidim ga. O, kuda ćemo? Izgubili smo ga. Eno ga. On sleće. Drži se, medvediću. O, nikada ga nećemo naći. Slušajte. Lola, on je s tobom. Hvala ti, Lola. Hajde, idemo kući, medvediću. O, medvedić je uvek dobrodošao. Lola, pomozi nam. Ostoja ne prestaje da kija. Pa... Sigurna sam da mu nešto mnogo smeta u okolini. Misliš da Ostoja kija zbog nečega što njemu smeta, ali nama ne? Hajdemo! Shvatili smo zbog čega tako kijaš, Ostoja. O, reci, pre no što ponovo kine, šta je to? Ti! Šta? Svaki put kad bi Ostoja kinuo, ti si bila u blizini. Mislim da mu smeta tvoje perje. A, moje perje? Moje prelepo perje? Jeste prelepo. Ali Lola kaže da ne prijaju svima iste stvari. Perje? Ne. Nekome smeta i perje. Ha, ha! Budalaština. Svima se dopada moje perje. Sada i miriše divno. I to na Stanin divni parfem. Parfem? Da. Evo, pomiriši. U zaklon, drugari! Bravo! Da, spasavaj se ko može! Hajde, Ostoja, najsnažnije! Baš mi je žao, Ostoja. Nisam znala da ti kiješ zbog mog parfema. Nisi ti kriva, Stano. Ja sam oduvek bio osetljiv na jake mirise. Zapravo... I sad osjećam neki veoma jak miris. Mislim da je vreme za ribanje, medvediću. Ne! Igraćeš se penom i patkicom. Patkica! Mislim da i ti treba da se okupaš. Ili će Ostoj opet da kija od mirisa parfema. Upravo si, Ružo. Hajde, Plavka. Okupat ćemo se kod mene kući. O, u redu, ali hoću balončiće. Baš je lako. Ne znam čemu tolika buka. Ne! Veoma smešno. Pću! Džinovski balon.
još jednog. Promašaj. Obožavam balončiće. To je sjajno. Evo još zabavnih balončića. Hej, evo Baneta. Zdravo, drugari. Pogledajte što ja umem. Ko želi da vidi moje novo raketa vozilo? Sjajno je. Još balončića. Medonjo. Pridruži nam se i uživaj u balončićima, Bane. Hajde, Bane. Ruža i Zekan prave najbolje balončiće na čitavom svetu. Moja raketica je bolja. Evo još jednog. Ruža i Zekan obožavaju balončiće. Skok, skok, skok! Poć, poć, poć! Zdravo, Bane. Ti ne duvaš balončiće? Nipošto. Balončići su dosadni. Zaista? Mislim da su baš magični. Idem do stane, naslikat će moj portret. O, tako znači. A mislio sam da si krenula na maskembal. Nikako. Balončići, balončići! Skok, skok! Vidi, kako to da Ruža i Zekan prave tako divne balončiće. O, ne, opet o njihovim divnim balončićima. Ja sam u nečemu dobar. U fudbalu. I to bolje od svih njih. Dokazat ću ti. Vidjet ćeš. Moji portreti su krasili mnoge zidove, ali ovaj će da bude najbolji do sad. O, vidi, Lolo, balončić. Prelepo, magično, tako općih. Golicljiva. Stigla sam. Kako da se namestim, da se naslonim, da se smeškam? Šta kažeš na ovu pozu? Oprosti, Plavka. Upravo završavam slikanje Lole. Možeš li da se pomeriš ulevo, molim te? Zar ne treba da naslikaš mene? Da, hoću, Plavka. Prvo da naslikam Lolu. A koliko će to još da potraje? Stano, mogu li da pozajmim tvoj hula hop? Da, naravno. Hvala ti, Stano. Vidimo se. Poput letnjeg povetarca u jednom trenutku je tu, u narednom nestao je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Mogu li da pozemim tvoj pribor za veslanje? Naravno. Divan je dan za kupanjac. Ne želim da veslam. Pa zašto ti je onda potreban? Saznaćeš uskoro. Jedna, dve. Dovoljne su dve kapi, Ruža. To je veoma jaka pena za balončiće. Hajde da napravimo probni balončić. Ružo, Zekane. Zdravo, Bane. Imate li još pene za balončiće? Da, i to mnogo. Ako mi pozajmite penu, vidjet ćete najveći balon na čitavom svetu. U redu. Nemoj sve da potrošiš. Mnogo je jaka. Da li je red na mene? Sada ću da donesem penu. Dodajte dve kapljice. Jedna, dve... Ma kakvi, stavit ću sve. Prelepo je, Stano. Ali šta je s Plavkom? Ne još, Plavka. Ne još. Wow. K-
kreni s nama, Plavka. Bane će da pravi balončiće. Bane! Ali Bane je rekao da je to dosadno. Hajde, drugari, pripremite se da vidite najveći balon na svetu ikada! O, bravo, Bane! Lep balon! Ne želim da bude lep, već najveći! Ovoga puta ću da uspem. Gledajte ovo! Kada bi Stana slikala malo brže, kao da čekam čitavu večnost. Uspeo sam! Čuvaj se, Bane! Pazi kuda ideš! Bane! Gledajte, moj džinovski balon! Manite me odavde! Neobično. Baloni ne mogu da budu tako veliki. Hajdemo, Zekane. Plavki treba naša pomoć. Kako da je izbavimo? Možda će balon da pukne. Ali ti si stavio svu penu. Napravio si najjaču sapunicu za balone na svetu! O, Bane! O, ne! O, pomoć! Držte taj balon! Ovo je savršen dan za potpuni odmor. Plavka, molim te, ne na moj čist veš, ne. Ups. Oprosti, Medonjo, imamo penušave probleme. Ti si pravi umetnik, Stano. Hvala, Lolo. Pa, gde je Plavka? Vreme je za njen portret. Eno je i za tebe. Pazi! Pomozite mi! Pomozite mi! Kako da je spustimo? Ne znam, Zekane. Ja sam za sve kriv. Hteo sam da pokažem da sam ja u nečemu najbolje. A to je moj super snažni fudbalski šut. Pokaži nam sada taj udarac, Bane. Šutiraj u balon i pući će. To! Leti, Plavka, leti! Tako je. Niko na svetu ne šutira kao ti, Bane. Ali niko ne pravi ni balone kao ti. Nadam se. Jesi li spremna da me naslikaš, Stano? Plavka, već sam te naslikala. Baš smešno. Baš je smešno. Wow! Ružo, pitam se, zašto su svi baloni okrugli? Pa, zato što... jednostavno su takvi. Da napravimo kockasti balon? Ili u obliku zmije. A jedan u obliku ruže? To bi bilo zanimljivo. To su najlepši balončići koje sam danas videla. Poruka u flaši soka.
svi će biti veoma srećni što delimo voćni sok. Oh, danas je baš toplo. Pa srećan po vas. Rosie i Will, dostavljači voćnog soka su ovde. Hvala vam. Sad je bolje. Samo ćemo uzeti vaše prazne flaše i idemo na našu sledeću isporuku. Mislim da treba da se razdvojimo. Ja idem do Dabrove brane, pa do Plave ptice. A ja ću uraditi ostalo. Prvi koji završi je pobedio. Bravo, hvala vam. Oh, još mi je vruće. O, prijatan povetarac. Da, ali dosta umara. Treba nam pravi ventilator. I znam ko može da nam pomogne da ga napravimo. Zdravo, Met! Zdravo, Net! Baš sam pričao Tili pre neki dan kako ste vas dvoje sjajni graditelji. Možda postoji nešto što biste mogli da napravite za nas. Mi možemo da napravimo bilo šta, jel tako, Net? Naravno da možemo, Met. Recite nam šta hoćete da napravimo i mi ćemo napraviti. Da, da, da. Sjajno! Hurra! Da! Ću da idem unazad. Samo treba da izađem i da poguram. U pomoć! Ne. Šta ti kažeš? Da, mislim da će to biti u redu. Ti hoćeš samo najbolji materijal za ovaj ventilator, zar ne? Šta je to? Poruka. U boci neko maše i Hrastivojevo brdo. Pitam se od koga je. Otići ću do Hrastivojevog brda kad završim sa isporukom i proverit ću. Hvala, Rosie. O, baš sam žedan. Da, vidim. Vidimo se kasnije, veliki medo. Zdravo! Zdravo! A sada osvežavajući voćni sok. Poruka? Ovo je čudno. Pretpostavljam da je od Rosie. Izgleda da želi da se nađemo na Hrastivojevom brdu. Pa dobro, doći ću kada završim svoj posao ovde. A da, dobro sam se setio. Treba da napunim ove kutije jabukama za čupu. Naravno. Samo okrećete ovako i... O, razumem. A hladan povetarac izlazi odatle. Lepo. Nastavite! Tako je. Daj još malo. Još samo malo. Još malo. Zdravo, Čupo. Doneo sam ti kutiju jabuka. O, hvala, veliki medo. Mnogo sam žedan. Nadam se da će Rosie doći uskoro sa mojim voćnim sokom. Siguran sam da neće dugo. Vidimo se kasnije. Zdravo! Ovo je čudno. Sigurno je od velikog mede koji hoće da se nađemo na brdu kod Hrastivoja kasnije.
Rosie! Zdravo, Čupo. Izvoli voćni sok. O, hvala ti. Treba da odnesem ove prazne flaše Holly. Potrebne su joj da završi skulpturu. U redu. Vidimo se kasnije. Oh. Ej, šta je sa povetarcem? Mi smo srećni što smo vam napravili ventilator. Ali mi vas više nikada nećemo hladiti. Ali nama je stvarno vruće. I nama je. A sada odlazimo. Zdravo, Holly. Imam divnu flašu voćnog soka za tebe. Hvala, Rosie. I puno praznih flaša za tvoju skulpturu. Izgleda odlično. Hvala ti. Vidimo se kasnije. Zdravo! Ovo je čudno. Sigurno je od Rosie koja hoće da se nađemo kasnije na Hrastivojevom brdu. Ups! Pitam se zašto. Ovde je bar nešto prijatnije u hladu, Hrastivoje. Šta je ovo? Izgleda da neko hoće da se ovde nađemo. Pa nije od mene. Pa koga je poslao? Ja nisam. Ni ja. Pa, ko je onda poslao poruku? Ja sam mislila da si ti. I ja. Ali ja sam mislio da si ti. Znači niko od vas ovde nije poslao poruku? Ne, nisam ja. Veoma čudno. I gde je Will? Trebalo bi da je završio sa svim isporukama. Pa, nije. Ja nisam dobila svoju flašu voćnog soka i mnogo mi je vruće i žedna sam. Čekaj da pogledam poruku još jednom. Pomalo je blatnjava. Čekaj da... To je sjajni brzinac i zaglavljenje. Ovo je sigurno od Vila. Pogledajte! Strelica pokazuje ka brani Dabrova, a ne ka Hrastivojevom brdu. Brzo! Moramo da mu pomognemo. Da, poruka je od mene. Dozivao sam mu pomoć, ali nikog nije bilo u blizini, pa sam bacio flašu u potok. To je bio jedini način da pozovem pomoć. Pa, pomoć je sada stigla. Hajdemo svi! Porađajte se i gurajte! I guraj! Zabavljate se u blatu? Pokušavamo da pomognemo Vilu. Zaglavio se. Zaglavio se u blatu? Mi se nikada ne zaglavimo, zar ne? Ono što treba je da stavite mnogo grančica ispod točkova da bi se lakše pogurali. Sada, koga znamo da ima dosta grančica koje mu nisu potrebne? Ovo će rešiti problem. Probaj sad. Osvežavajući voćni sok za sve! Ura za Dabrove! Ura za Dabrove! Hvala vam što ste napravili ventilator! Izvinite što smo vas prevarili da biste nas hladili. Mislimo da je sada red da se vi rashladite. Dobro je da sad nije toliko vruće. O, pogledaj! Poruka u boci. Šta kažeš na još jednu flašu voćnog soka, Rosie? Da, molim te, Čupo. O, ali ja sam mislio da ti meni doneseš, Rosie. Ali je red na tebe, Čupo. O, u redu. Hvala, Čupo. Drago mi je što si dobio poruku. Srećni Fotovil. Ah.
Njam, odličan voćni sok, Rozi. Zar Čupa neće ni malo? Čupo, vreme je za sok. Ili će ga Srko čudovište popeti celog. Šta je to bilo? Čupo! Čupo! Jesi li dobro? Sve je palo na mene. Wow, odličan fotoaparat. Jel mogu da pozajmim? Pozajmi ako hoćeš, Vile. Čupo, mislim da je vreme da pospremiš orman sa igračkama. Ali ne moram da pospremam. Samo sam hteo da pronađem moj frizbi. Ovaj frizbi, Čupo. Ej! Moje gnezdo nije trambolina. Iš, bi mali ne valjali žirovi. Plava ptico, jel mogu da te fotografišem? Možemo ovo uraditi na lak način ili na težak način. Napolje, napolje, napolje! Moje gnezdo, hrastivo je, ovi žirovi su van kontrole. Hej, da li neko želi da ga fotografišem? To golica... Eto, sve sređeno. Zašto ne počneš sa stvarima koje se neće klimati? Wow, dobra si u ovome, Rozi. Hvala. Možeš opet da mi pokažeš? Dobar pokušaj, Čupo. Ti moraš to da uradiš. Ja pomažem Holly. Vidimo se kasnije. Izvini što kasnim. Psst. Žuto, molim te, Rozi. Mešam sve različite boje zajedno kako bih stvorila sasvim novu boju. Ne, roza. Ne, crvena. Ako u ovu boju dodam crvenu, promenit će boju u... To je to. To je lepa boja. Ne samo lepa, Rozi. To je savršena ljubičasto roza. Moja omiljena boja. Nazvaću je... Znam. Ljuboroza. Šta nije u redu, Holly? Volim moju ljuborozu, ali kako ću se setiti koje sam boje koristila kako bih je napravila? Kakav je to kliktajući zvuk? Idem da proverim. Zdravo, veliki Medo. Jesi li dobro? Imam mali problem u svojoj bašti, Rozi. U stvari, prilično veliki problem. Možda mogu da pomognem. Pokaži mi. To je moja vinova loza, ali postaje toliko velika da zaklanja sunce. Trebalo bi da je potkrešeš. O, ali ja je baš mnogo volim. Možda bi mogao da je vežeš nazad. O, sjajna ideja, Rozi. Kakav je to kliktajući zvuk? Ne znam. Izvini, Rozi. Hajde da te očistimo. Da, još jedan odličan snimak. Tako? No, ne. Previše nisko. Suviše lako za male žirove da uđu. Znaš da mi treba mir i tišina, hrastivoje. Da, plava ptico.
plava ptico. Ne sada, Vile. Moje gnezdo je na pogrešnoj grani. Nije dobro za stidljivu, tihu pticu kao što sam ja. Znači, ne želiš da preneseš drugima neke veoma uzbudljive vesti? Vil pravi foto izložbu. Na brdu kod Hrastivoja. Nemoj da propustiš. Ne mogu da dočekam da vidim fotografije. Šta je na tim fotografijama, Vile? Vidjet ćeš. Pogledajte. Ja sam prekrivena bojom. A ja sam sva blatnjava. Nisam znao da si me fotografisao. Nisam ni ja. Izgledam smešno. I ja. A to sigurno nije moja najbolja strana. Sve što sam uradio je fotografisanje. Trebalo je svima da kažeš šta radiš. Rouzi je u pravu, Vile. Trebalo je da nas pitaš pre nego što nas fotografišeš. U redu. Pitaću u buduće. Ja prvi. Pokazat ću vam moj najbolji osmeh. Svaka čast, Čubo. Da. Sve je na svom mestu. Sad možeš da se igraš frizbijem. Ali ne mogu, Rouzi. Možda neću moći da ga vratim gde je bio. Hej, Rouzi, mogu li da te fotografišem? U redu. Wow! Wow! Odlična fotografija, hvala. Da li bi volela da mi pomogneš malo u bašti, Holly? Pa... Šta je bilo? Pa ti voliš baštovanstvo. Da, ali ne želim da se isprljam blatom. Za svaki slučaj. Oh, evo ga. Zdravo, Holly. Mogu li da te fotografišem? Da, molim. Fotografija. Vile, možda fotografisanje drugih i nije tako dobra ideja. Ali pitao sam ih da li je u redu. Ali svi se nameštaju za fotografisanje, umjesto da rade ono što inače rade. Da li to znači da više ne smijem da fotografišem? Pa, možda bi mogao da fotografišaš druge stvari. Stvari? Kakve stvari? Prati me! Si ti, Holly, sa bojama koje si mešala. Sad nikad neću zaboraviti kako se pravi ljuboroza. A to si ti i tvoja omiljena vinova loza. Sada ću uvek pamtiti kako je izgledala. Iako sam je sad potkresao. A to je moje gnezdo na pravoj grani. Ako opet otpadne, znaš gde mu je mesto. Skok, skok, gnezdo, gnezdo, brže što ti! Odlazite odatle. Da, sad ću uvek znati gde šta stoji. Hajde, ko je za igru? Da, snimak u pokretu. Uradio sam odličan posao pospremajući orman. Čak imam i dokaz za to. Drago mi je što sam pomogla, Čupo. Nego, gde je moj blog za skiciranje? Da li ti je potrebna pomoć, Rouzi? A, gde beše ta fotografija, Čupo? Hotel Ostoja.
Danas je veoma toplo, Zekane. Da, hajdemo u hlad. Ostoja! Zdravo, Ostoja! Dođite i rashladite se pod mojom krošnjom. Pretoplo je čak i za fudbal. Ovo je pravo mesto za rashlađivanje. Nije samo nama vruće, Ružo. Eno poljskih miševa, gospodina i gospođe Mišić. I Rista Glista. Zdravo, Risto. Juhu. Skoči, skoči, skoči! Tu su i žrići. Zdravo svima. Tako je. Popularan sam tokom toplih dana. Pa ti si hotel Ostoja. O, naravno. To je fantastično odlična ideja. O, Ostoja treba da postane pravi hotel. Hotel u kom mogu da ostanu sva mala stvorenja. O, mogu li da nosim uniformu? Ja ću da budem domaćin. Da, domaćin hotela. A ja ću da budem upravnica hotela. Ha-ha, zadužena sam za sve. Wow! Da li želiš da budeš hotel, Ostoja? Pa, uvek se brinemo o svojim prijateljima. Zašto da ne? Gotovo. Ovo je lift za naše goste. Ovde gore je najbolja soba. Kraljevski apartman. Ova gnezda su udobni kreveti za naše goste. A ovo su zvonca kojima se zove posluženje u sobama. Hvala, Lolo. Sada će hotel Ostoja da bude zaista poseban. Šteta je što ti ne možeš da dođeš. Dom je tamo gde je srce. Ali svakome ću da preporučim udoban i gostoprimljiv hotel Ostoja. Ti i ja smo sjajan tim. A ja sam sjajan upravnik hotela. Dobrodošli u hotel Ostoja. Moje osoblje će da se potrudi da vam ispuni sve želje. Ovo je Zekan domaćin. Toplo vas dočekuje. Ovo je Stana konobarica. Uzima poručbine za ručak koji priprema šef kuhinje Medonja. A tu je i Bane, naš nosač. Poneće vaš prtljak do sobe. I Ruža, naša vredna domaćica. Ima li slobodnih soba? Želim toplu i udobnu sobu sa lepim pogledom. Ovi gušterčići su teški. Prava soba za guštere. Topla i svetla. Uživajte kod nas. O, kakvo je ono gnezdo gore? Ovo je plavkino gnezdo, ali zašto da ne? Najtopliji i najudobniji u čitavom hotelu. Izvolite. Da, bit će savršeno. Prešite žrići. Ovo gnezdo je za goste. Nadam se da vam je hrana po volji. Tražili smo lešnike, a ne trule jabuke. Konobar, naručili smo ribizle, ne lešnike. Žao mi, gospođo, smestaću. Oprostite, brzo se vraćam. Otkud gušteri u mom gnezdu? Rista je tražio jabuku. Šta se događa? Niko nije dobio svoju poručbinu. Sve ste pobrkali. Možda je trebalo da zapišem sve poručbine. Tako bi svakako lakše zapamtila. Šta vi mislite o mom hotelu, moji žirići? Ne, nam se dopada! Ko je smestio guštere u moje gnezdo? Ja, mnogo im se dopada. To su zadovoljni gosti. Od sada ja određujem ko će gde da spava. Šta se dogodilo, žirići? Kuda ćete?
Možemo li da dobijemo svoju hranu? Stižem! Svi izgledate veoma umorno. Rad u hotelu je naporan posao. Pa, barem su svi dobili svoju hranu. Gde je desert? Tako je neudobno. Ružo! Šta je bilo, Ostoja? Gde su žirići? Još ih nema. Zabrinuo sam se. Mislim da im se ne dopada moj hotel. Ne brini. Naći ćemo ih. Ili će sami da se pojave. Nadam se. Hvala ti. Šta je bilo? Risto, žedan si? Doneću ti vode. Evo me, donao sam vode. Daj mi to. Ja sam upravnik hotela. Ja sam je doneo. Ali ja sam glavna. Počela je kiša. Ipak nam je udobnije kod kuće. Probudite se, žirići. Nedostaje Ostoja. Žele da se vrate kući, ali tamo više nije isto. I vi nedostajete Ostoji. Biće hotel samo jedan dan, a zauvek će da bude vaš dom. Hajdemo, žirići. Molim osoblje hotela da se okupi. Stvar je ozbiljna. Gosti se žale. Možda im treba domaćinska atmosfera. Svi ćemo da se okupimo u hotelu što pre. Ružo? Zašto niko ne spava? Da ste ostali u gnezdu u koje sam vas prvobitno smestila, ne biste bili mokri. Žao mi je zbog hrane. A meni je žao jer sam pomiješala poručbine. Želim da se žirići vrate. Mnogo mi nedostaju. Imamo poklone za sve goste. Sada ćete da se osjećate kao kod kuće. Izvolite, svež suncokret iz moje bašte. Naša omiljena hrana. Hvala ti, Ružo. Jedna sveža, ukusna jabuka iz voćnjaka. Za vas, ukusne ribizle, dragi naši gušterčići. Hvala ti, Ružo. Šta nije u redu? Obožavamo da se odmaramo u tvom hladu, Ostoja. Ali ovaj suncokret nas podseća na naš dom. Gospodin Mišić je u pravu. Svima nam nedostaje dom. Noćas spavamo u svojim krevetima. A ja želim da moji prijatelji budu srećni. Lola je zaista u pravu. Dom jeste tamo gde je srce. Imamo nešto i za tebe, Ostoja. Ostoja! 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 Cvok, cvok! Dobrodošli kući! hvala ti, Ružo! Žao mi je zbog svega plavka. Žao mi je, žirići. Želeo sam da gosti budu zadovoljni i srećni. I zaboravio sam na svoje prijatelje. Nema veze. Samo želim da se naspavam u svom gnezdašce tu. Ušuškajte se. Bilo bi dobro da nađeš drugo gnezdo. Ovde nema mesta. Zekane, kada bi spavao u hotelu, šta bi ti najviše nedostajalo iz igraonice? Ništa lakše. Moja ljuljaška i igračke. U redu, ali šta još? Ne znam. Pokretne stepenice? Sigurno postoji nešto što bi ti najviše nedostajalo. Trebalo bi da razmislim. Zekane! Ružo! Sigurno bi mi ti nedostajala. S
Stigao je cirkus. Zdravo, Stano. Hajde da se igramo. Ne. Radije bih išla u cirkus umjesto toga. Cirkus? Da. Pogledajte ovu zanimljivu knjigu. Cirkus je nešto najzabavnije na celom svetu. Wow! Izgleda zabavno, Stano. Hoćemo li? Idemo u cirkus. Hoćemo ako želiš. Hvala vam. Jedva čekam da kažem Medonji. Šta si to uradila? Rekla si Stani da ćeš da je vodiš u cirkus. Pa? Pa? Vidiš li cirkus? Ne. Ali idemo do Ostoje, a on će sigurno da ugleda neki cirkus. Bilo šta? Žao mi je, Ružo. Nema nikakvog cirkusa na vidiku. Šta sam ti rekao? Šta ću da radim? Obećala sam Stani. Treba da je vodim u cirkus. Cirkus! Obožavam cirkuse. Tako sam spretna na trapezu. Zar ne Ostoja? Pa, ti si najneverovatnija ptica koju sam ikad video. Baš da vidim tebe na trapezu. Plavka, ti si genije. Jesam li? Ti si mi dala sjajnu ideju. Zašto bismo tražili cirkus kada možemo da napravimo svoj? Upravo ovde. Trebaju nam samo šator i nekoliko učesnika, kao u Staninoj knjizi. U redu, Ostoja, da te čujem ponovo. Okupite se, narode! Cirkus je u vašem gradu! Ti ćeš biti najbolji najavljivač. Tako je, Ružo. Pogledajte što ja umem. Co? Umem i da žongliram. Sjajno! Šta ćeš ti, Zekane? Ja ću da budem snagator. U redu. Još vežbam. U redu. Ko preostaje? Dobro si, Plavka. Odlično. Nikad bolje. To je sve deo predstave, drugari. Dosta glupiranja. U pravu si, Plavka. Žirovi će da budu klovnovi. Savršeni klovnovi. Hajde, drugari. Napravit ćemo najbolju predstavu na svetu. Ružo, a šta ćeš ti da radiš? Gledaj ovo. Brže! Medonjo, medvediću, idem na predstavu u pravi cirkus. Nisam znao da cirkus dolazi u naš kraj. Jesi li sigurna, Stano? Gore! Da, Ruža mi je rekla. To je uzbudljivo. Gore! Biće gimnastičara, žonglera, snagatora i drugih. A neki će da vrte hula hop, baš kao ja. Gledaj. Ja! Obožavamo hula hop. Zaista, mogu i ja da vas naučim. Hula! Trik je u tome da naučite da mrdate kukovima. Eto. Baš tako. Recimo. Ups, oprosti, medvediću. Ne brini, Medonjo. Treba nam malo više prostora za vežbu. Joj, tako je teško. Evo, dozvoli. Hop. Hej, tako si snažan, Medonjo. Snažan! Pa snaga nije bitna.
Ja želim hula hop. U redu. Mislim da si sada spreman za hula hop. Pa, da zavrtim. Ho-ho! Ne uspeva mi. Šta je to? Dobrodošli u Ružje cirkus na Brdašcetu! Svi ste pozvani! Naročito Stana! Hajdemo, Medonjo, i ti, Medvediću. Cirkus! Okupite se, narode! Dobrodošli na našu predstavu! Naš prvi učesnik, molim vas da pozdravite našeg fudbalskog heroja i najboljeg žonglera na svetu. To je... Bane! Užina! Nije loše. A sledeći učesnik je naš fantastični, najsnažniji snagator. To je Zekan! Ura! Zeka! Samo nastavi, Ostoja. Hoću reći najavljivaču. Preskoči moju tačku. Naša sledeća učesnica je prelepa i talentovana i energična gimnastičarka Ruža. Ruža je sjajna, zar ne? Ona je fantastična. A sada predstavljam hrabru, odvažnu, fantastičnu plavku na visokoj grani! To je trapez! Na visokom trapezu! Dosta! Predstava još nije gotova, a snagator... Ja moram da podignem... U pomoć! Ništa ne brini, Zekane, stižem! Jesi li dobro, Zekane? Izgleda da predstava ipak ima snagatora. A to si ti, Medonjo. Bravo, Medonjo! Bravo, Medonjo! Ako nisam snagator, šta onda da radim? A hula hop, Zekane? Pa, ne znam. Treba da mrdaš kukovima ovako. Sjajan si, Zekane. Sjajna tačka! Ura! Žao mi je što te nisam odvela u pravi cirkus. Zato smo ga napravili za tebe. Divno je, Ružo. Najbolja zabava na svetu. Predstava je bila veoma uzbudljiva, zar ne, Zekane? Da, baš kao u starinoj knjizi. Samo mnogo bolje. I ja imam jednu knjigu. Stvarno? Govori o mesecu. Pogledaj. Ne želiš valjda da ideš na mesec? Mogao bih. U stvari, to nije loša ideja. Možemo da pretvorimo Brdašce u mesec. To sam i mislio. Žirići mogu da budu zvezdice. A Bane i Stana čudovišta na mesecu. Da li se ti to šališ sa mnom, Ruža? Nipošto. Zekonjo sa meseca. Šališ se. Smeješ se. Ne. Da. Ne.
iznenađenje. Ovo je bio ukusan doručak. I sada imamo ceo dan da se igramo zajedno. Počnemo sa presvlačenjem. Hajde. Ne mogu danas. Zašto ne? Moram da pozajmim knjigu od Holly. O, u redu. Pa idem ja sa tobom. Izvini, ali ja moram da idem sam. Zdravo! Da ideš sam? Ali zašto? Čupo, da li si siguran da Rosie ništa nije posumnjala? Da, sve teče baš prema našem planu. Dobro. Dan prijateljstva je najzad stigao i ovo nam je prilika da pokažemo Rosie koliko nam je stalo do nje. Hoću da se zahvalim Rosie što mi je pomogla da izreljam baštu kako bih zasadio svoje šargarepe. A ja hoću da joj se zahvalim što mi je pomogla da obojim svoju maketu aviona. A Rosie mi je pomogla da napravim ovu narukvicu. A meni je poklonila sjajne kamenčiće da ukrasim svoje gnezdo. Ja hoću da joj se zahvalim što me posećuje svaki dan. I uvek je tu da se igra sa mnom. Pa, svi smo se složili da treba da joj napravimo zabavu iznenađenja. U redu, drugari, postrojte se. Za ovu zabavu je potrebno mnogo organizovanja, a ja sam prava ptica za taj posao. Holly, ti ćeš da napraviš tortu iz značke prijateljstva. U redu? Da, plava ptica. Vile, ti ćeš da napraviš natpis na kome piše dan prijateljstva. Da, plava ptica. Čupo, tvoj posao je da ubereš voće, a veliki medo, ti ćeš da naduvaš balone. Da, plava ptica. A ja ću raditi na pesmi prijateljstva. U redu, drugari, na posao. Plava ptica, izgleda da ti nemaš posao. Čupo, moj posao je najvažniji od svih. Ja ću zagovarati Rosie tako da ne primeti da spremamo iznenađenje. O, naravno. Sada hajdemo svi na posao. Čupo, ovo je čudno. Rekao je da ide da pozajmi knjigu od Holly. Čupo! Kuda li je otišao? Rosie, imam nešto veoma važno da ti pokažem. Hajdemo! Dobro, kako napredujemo? Dobro. Odlično! Pa mogu da vam kažem da sam savršeno zagovarala Rosie. Zaista sam izvanredna kada je reč o ovakvim stvarima. Plavo ptico, ako si ti sada ovde i pričaš nam kako si sjajno zagovarala Rosie, gde je ona sada? Zdravo! Zašto su vrata zaključena? To je Rosie. Ne sme da vidi sve ovo, iznenađenje će propasti. Šta se događa tamo? Nema vremena za to. Postoji nešto veoma važno što moram da ti pokažem. Idemo. Ovo je bilo blizu. Vidi kako voda ide gore, pa dole. Pa gore, pa dole. Da, fontana je lepa, ali je gledam svaki dan. Gore i dole, i gore i dole. Plava ptico, da li bi možda želela da si igramo žmurke? Da! To je moja omiljena igra. Ti idi da se sakriješ, a ja ću brojati do 20. 30. 1, 2, 3, 4. Izvini, je li sve u redu? Da, dobro je. Stanite! Zdravo, Rosie. Kuda vas dvojica idete? Samo da se provozamo. A šta je ispod toga? Ništa. Mogli da pogledam? Našla sam te. Ti si baš dobro u sakrivanju, zar ne? Sakrivanju? Zar ti ne bi trebalo da bude... Samo smo odigrale partiju žmurki na brzinu. Hajdemo, Rosie, postoji još nešto veoma važno što želim da ti pokažem.
Zdravo! Da, to je svakako veoma retko viđena zlatna ptica kojih ima samo nekoliko. Ako budemo čekale ovde u tišini veoma dugo, možda ćemo uspeti da je vidimo. Stvarno? O, da. Da, srebrna ptica je veoma stidljiva. Zar nisi rekla da čekamo zlatnu pticu? A, one su još stidljivije. Ima više šara, znaš. Šta Čupa i Vil tamo rade? O, ne! Ptica je upravo odletela. O, dobro, hajdemo. Postoji još nešto veoma važno što želim da ti pokažem. I ti si sigurna da si ispustila svoj sjajni kamenčić ovde? Da. Veliki Medo, Holly! Zašto se svi ponašaju tako čudno danas? Otkriću šta se to dešava. Ne, ne. Možda sam ga ispustila tamo na stazi. O, molim te, pogledaj tamo dole. Rosie, izgledaš kao da o nečemu razmišljaš. Danas se svi ponašaju čudno i želim da znam zašto. To zvuči kao tajna. Ali zapamti da je bolje da nekada tajne ostanu neotkrivene. Ali ja stvarno želim da znam. Plava ptica, ovamo! Šta je bilo? Da li si pronašla moj kamenčić? Ne, ali sam našla nešto drugo sjajno i svetlucavo. Aha, gde je? A, bilo je ovde negde. Nastavi da tražiš. Gde si ti, sjajna svetlucava stvarčice? Dođi, plavoj ptici. O, ne vredi. Rozi, ne mogu da... Rozi? Aha, šta to radite? Rozi! Šta to radite? Čemu sve ovo služi? O, da li pravite zabavu bez mene? Ne, mi smo pravili zabavu iznenađenja za tebe, za dan prijateljstva. Zato što si nam svima tako dobra prijateljica. Ali sada više nije zabava iznenađenja. O, izvinite, drugari, Rosie je rekla da je nešto sjaj... O, ne, pokvarila sam iznenađenje. O, baš mi je žao, drugari. Šta ćemo sada radimo? Kako ćemo da napravimo zabavu iznenađenja kad više nema iznenađenja? Pa iznenađenje je bilo šta što neko drugi nije očekivao. Bilo šta. Ipak neće biti zabave. Odlučili smo da sve rasklonimo. Mnogo mi je žao. Nema veze, Rosie. Biće još prilika za zabavu, pretpostavljam. Rosie, treba mi tvoja pomoć. Ispustila sam još jedan dragoceni sjajni kamenčić i ne mogu da ga pronađem. Stvarno. Mislim da je bilo negde... ovde. Plava ptica, pogledaj. Našla sam ga. Iznenađenje. Srećan ti dan, prijateljstva, Rosie. Nismo stvarno otkazali zabavu. Samo smo te ubedili da jesmo. Ovo je tako lepo iznenađenje. Hvala vam, drugari. Ne, hvala tebi, Rosie. A sad moja pesma za dan prijateljstva. Kad me svrbi, kora ti je počešeš. Ti si pažljiva, pristojna i mudra. Svaki dan je iznenađenje, Rosie, kad si pod mojim granama. Ura! Čupo, da li znaš gde su keksići? O, pa Sefi je rekla da je iznenađenje sve što ne očekuješ. Zato ja imam iznenađenje za tebe, Rosie. O, šta je iznenađenje? O, pojeo sam poslednji keksić. Izvini. O, pa imam i ja iznenađenje. Ostalo je još moje torte. O, mogu li da je uzmem? Molim te! Treba da sačekaš malo. To je iznenađenje.